Ćao svima, dobrodošli u novi klip. U današnjem klipu malo ćemo da se podsjetimo kako je to bilo za novu godinu. Znači, ceo decembar i polovina januara. Malo ćemo sad da povratimo ovde stari sjaj od nove godine, znači ovo moje selo. Da izrokamo malo pa ćemo da čujemo ovde, znači trenutno sad ima ljudi sa strane, nikom nisam rekao da ću da rokam. Znači samo ću da se izderem, da rokam i sve snage, pa ćemo da vidimo reakcije. Ali usput ćemo da testiramo, da uporedimo šok i trouglić. Znači da vidimo znači ovdje imam 6 flaše kole, znači ispod 3 flaše stavit ću trouglić i ispod 3 flaše stavit ću šok. Pa da vidimo da li će tu da se stvori neka fontanica, nešto. I idemo na posao. I evo ljudi, stavljamo trouglić. Znači tu ide trouglić. I sad ćemo da stavljamo flaše oko njega. Pa ćemo da rokamo. ROKAM! Idemo u drugi pokušaj. ROKAM! Ne čujem ništa. Još ovo. I sve 3 flaše preživljamo. Dobro se čuvaj. Sve gata ide. Dobro, pošto su ove flaše čitave, ih iskoristimo ponovo. A sad, brat, ide šok. Šoka koji se ne razbije, šovu će biti. Kako sad da ga napravimo? No. I ide rokanje broj 2. I misli ljudi rad počeo. ROKAM! Dobre! Kako fontanica je najlepša na svetu. Pa tako, to se zove šok. Ujebo. Šta se desilo da? Dobar je bio test. I to je bilo to. Ćao.